Htela bih da kažem, znači, da se u prikupljanju novčane pomoći za našu Milu Panić, da su se uključili svi vrtići, odnosno svi, pre svega svi zaposleni u vrtićima, a naravno i roditelji čija deca borave u našim vrtićima. Sva novčana sredstva koja su prikupljena do sada već su uplaćena na žiro račun, a takođe u želji da se pomogne ovih dana organizovana je još jedna akcija koja se zove Milin 8. mart. Ovu akciju pokrenuli su roditelji, naravno podržali su i vaspitači. I takođe, deca i vaspitači napravit će jednu lepu čestitku koju će poslati maloj Mili sa, naravno, lepim željama za brzo ozdravljenje. Ova akcija trajaće nekoliko dana i ja bih želela da se zahvalim svim humanim ljudima koji su se uključili. I to samo pokazuje da Mila i Milini roditelji nisu sami i naravno bit ćemo uz njih i borit ćemo se zajedno sa njima.